Stara Pazova će od 12. avgusta biti domaćini književnicima i pesnicima koji su spremni da podrže prvi festival poezije i proze u okviru kojeg će biti promovisan i novi broj Džbujanja. U okviru tog festivala predstavit ćemo i novog Džbujanja koje ste pomenuli, dakle peti broj Džbujanja koje će prvi put biti dvojezično i također imamo goste 14 savremenih pesnika, domaćih pesnika. Ovo je peto izdanje Džbujanja i vezano je za ovo što si rekla Pazova calling, odnosno Pazova zove, koja je predviđen da bude u jednom, ako u drugom predstavljanju. Džbujanje podrazumeva domaće mlade autore, jeste, to znamo. Jeste, dakle, Džbujanje samo, dakle, sada obuhvata domaće, devet ovaj, domaćih lokalnih autora i ovih 14 pesnika koji će biti učesnici festivala. Imaćemo dakle predstavljanje i samog Džbujanja, novog broja, a i predstavljanje ove samih autora koji su došli ovde na naš poziv. U kom prostoru će se to dešavati? Dešavaće se na platou ispred pozorišne sale. To kao ti nastupi ovih pesnika, a promocija Džbujanja će se desiti u Starim Banovcima u klubu Pustolov. Ovo je prvi put da imamo promociju Džbujanja van Stare Pazove, što me jako raduje.